Hajde, hajde, daj ovo. Jo, izvinite, molim. Stavi ovde. Ti ne možeš da shvatiš. Daj. Ajde, Zorane, malo ti da radiš. Samo plako, plako. I pričaj mi samo, a vi malo svetla prigasite. Da. Ogledalce, ogledalce. Pa šta da kažem? Očigledno je. Ti si joj pomogao? Ne, nema veze, meni važno. Malo, jesam, Suzo. Znaš ti mene? Pa ja znam. Znam kakav si. Znam, to me i brine da ti kažem. E, ima kineske gaće, videla sam. Da, fina guza, izvinjavam se. Pa guzele, okej reč. Da meni je bilo... Hoće ti čistit studija posle ovoga? Molim te, budi spor. Samo se okreni tamo, ajde biži. Evo ti ovako. Pela čurok suze na te zapole. Ljubi čurok u sve mine izgore. Da li znate da jedna sveća može do 7-8 stepeni da vam zagreje auto ukoliko nemate gorivo? Pusti brigu. Nedelja u 13.